Poštovani gledaoci, dobroveče. Vi pratite informativni program Humane TV Plus Lapovo. Moje ime je Janko Ilić, a evo šta smo vam pripremili za današnji dan. Da poslednjeg daha, do večnosti same, ići ću sa tobom rame uz rame. Dragana Mirković će pevati za mene. I za mene. I za mene. A Srbi za Srbi će nam ulepšati kuću. Oni su uvek tu za nas. Do poslednjeg daha. Moram da vam kažem da sam danas jako srećna, zato što moji dragi prijatelji iz humanitarne organizacije Srbi za Srbe i vaša Dragana Mirković krećemo sa jednom izuzetno velikom akcijom, u stvari najvećom na našim prostorima koja je do sada bila, kroz moje koncerte, kroz moju veliku turneju. Mi smo nastali 2005. godine u dijaspori. Do sada smo pomogli više od 3300 porodica sa više od 15.000 dece. Do sada je ukupno prikupljeno 14 miliona evra donacija. Organizacija se za ovih 18 godina zaista proširila. Imamo ogranke u 11 država i za svoje delovanje smo zaslužili status možda i najtransparentnije humanitarne organizacije, ja ću reći neskromno ikada, zato što se svaki dinar na našem sajtu beleži i verujem da je to jedan od razloga zašto je Dragana odabrala baš nas za jedan ovakav projekat koji isto tako nikada na našim prostorima nije postojao. Ali ono što je najvažnije i zbog čega smo mi i danas ovde i zbog čega svako jutro i ustajemo i trudimo se, jesu dečica koje ste videli na početku ovog snimka i ja sam sigurna da su upravo ona inspiracija i Dragani i Njegovanu i meni i celom timu koji stoji iza humanitarne organizacije Srbi za Srbe i ove velike turneje humanosti pod nazivom Do poslednjeg daha. Žela bih samo da kažem da stvarno se nešto neverovatno dogodilo pre dve godine kad smo se čuli, kad smo imali tu prvu, ajde da kažem, humanitarnu akciju gde sam ja samo bila gost i deo te akcije. Osetila sam jednu energiju, osetila sam nešto što me jako ispunilo i nekako Aleksandar i tim iz organizacije Srbi za Srbe postali su mi jako bliski, dragi u momentu, to je nešto neverovatno. I vrlo je bitno i reći da Dragana i njen tim će kroz ovu humanitarnu turneju za svaki koncert koji bude bio u Srbiji donirati po milion dinara u humanitarnu organizaciju Srbi za Srbe. Tako da samim tim ova akcija će biti uspešna, a mi ćemo ovom konferencijom samo otvoriti vrata za dobrovoljice i, ajde da kažem, ljude dobre volje koji žele da se uključe u ovu akciju, da budu Dragani vetar u leđa i njenom timu, jer opet se sama stavila na raspolaganje i stvarno jedan veliki, ajde da kažem, veliki krst će poneti sa sobom veliku težinu, da sama želi da iznese jedan ovakav projekat i evo ja joj se u moje ime i u ime naše organizacije stvarno zahvaljujem. Ja sam stvarno odmah rekla da, to je neverovatno nešto, zato što sam tako osetila i dobro, vi znate da sam se ja i ranije bavila i kroz čitav život i znate i ne znate gomilu stvari i pomagala ljudima, ali ovo je nešto mnogo više od toga. Ovo je stvarno jedna velika, velika priča i samo ono, molim Boga da sve ide kako treba i da uspemo u tome, a ja mislim da hoćemo, zato što kad to radite od srca, onda mora nekako da uspe, ja mislim da mora, je li tako? Presrećna sam što ćemo pomoći ljudima, zato što to želimo onako svi od srca i verujemo u to i znam da će nam se i možda neki divni ljudi takođe priključiti i pomoći da još više, još veći broj porodica obradujemo i učinimo im život stvarno kvalitetnim i daćemo sve od sebe, verujte u nas.
Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 1881. godine potpisan je ugovor o izgradnji prve pruge Beograd-Niš, prve železničke pruge u Srbiji. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić u obraćanju javnosti u Palati Srbija. Nastavit ćemo da se borimo za naš narod na Kosovu i Metohiji i nikad ih nećemo ostaviti na cedilu. Kosovo i Metohija je u skladu sa Poveljom Ujedinjenih nacija i Ustavom Republike Srbije deo naše zemlje i za nas će tako uvek biti. Borit ćemo se za svoj narod i normalan život na Kosovo i Metohiji i uspećemo da ga obezbedimo na svaki mogući način. Oni koji namerno podvrgavaju Srbe nepodnošljivim uslovima života ne mogu da shvate da je dijalog važan, jer Kosovo nije međunarodno priznata država. Taj dijalog treba da vodi normalizaciju odnosa, a ne na etničkom čišćenju srpskog stanovništva sa Kosova i Metohije. Po ovom pitanju je od presudnog značaja rad sa međunarodnim partnerima i verujem da će održati svoju reč i pokušati da se izbore za elementarna prava srpskog stanovništva, a mi ćemo preduzeti sve mere da naše stanovništvo na Kosovu i Metohiji dobija sva primanja u teškim, gotovo nemogućim uslovima. Pronalazit ćemo rešenja tako da naš narod ne treba da bude zabrinut. Gledajući da čuvamo mir, ali brinući o svom narodu, vodići razgovore sa celim svetom, objašnjavajući šta je to što se događa, radit ćemo na ubrzanom ekonomskom rastu, na tome da zemlju guramo napred i ostvarujemo ciljeve u skladu sa dogovorom koji smo postigli sa građanima naše zemlje. Predsednica vlade Republike Srbije Ana Brnabić izjavila je danas da će Srbija zbog najnovijih događaja na Kosovu i Metohiji zahtevati održavanje sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija i navela da opoziciji i opozicioni mediji u Srbiji za situaciju okrivljuju predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, a aboliraju premijera privremenih prištinskih institucija Aljbina Kurtija, kome je glavni cilj etičko čišćenje Kosova i Metohije. Sednica Saveta bezbednosti i dalja borba za naš narod na Kosovu i Metohiji neće biti laka i ja mogu da razumem šta radi Kurti, ali ne mogu da shvatim zašto nema oštrije reakcije međunarodne zajednice. A posebno me zabrinjava što u Beogradu i centralnoj Srbiji postoje određene političke opcije i mediji koji se trude da pokušaju etičkog čišćenja Kosova i Metohije iskoriste za borbu protiv Aleksandra Vučića. Takođe i da svaki put kada Kurti uradi nešto ovako i dovede do dalje eskalacije, da to iskoriste da sa jedne strane aboliraju poteze Kurtija da bi za to optužili Aleksandra Vučića, rekla je Brnabić gostujući na TV Prva. Vremenska prognoza. Sutra u Lapovu, prepodne oblačno, popodne sunčano. Temperatura od 4 do 15 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste informativni program Humane TV Plus Lapovo. Vidimo se sutra u istom terminu. Ostanite sa nama.